Marija Bergam ulogu Maje Davidović u seriji Senke nad Balkanom nije dobila odmah, ali je nakon 2 mjeseca dobila glavni ženski lik u ovom projektu. Da li ste očekivali ovakav uspjeh sa prvom velikom glavnom ulogom? Komentari su odlični, bar ovo što ja čujem od mojih prijatelja i rodbine, zaista fenomenalni. A čujem i od ljudi koji prate te neke komentare, da kažem, naroda, da su jako dobri. E sada ja zaista nisam znala šta da očekujem, moj prvi veliki projekat i sad ne znam baš šta mi se događa. Pretpostavljam da će tek na proleće moći da saberem utiske. Je li teško uskladiti se porodične obaveze sa onim profesionalnim, s obzirom da imate bebu? Da, pa... naravno jeste, ali opet to sam negde skoro, mislim, napisala da je, ipak mi nemamo mnogo radnih dana. Mislim, za žene je zgodan posao. Dosta vremena provodim sa detetom. Imali ste neke zahtevne scene u kojima ste, kako vam tvrdi kritika, odlično odradili svoj posao? Koliko vam bilo potrebno da se psihički pripremite za glumu u onome što smo vidjeli u prve 2 epizode? Dragan Bilogrlić je odabrao taj žanr, žanra u kome se sada snimaju te najpopularnije svjetske serije. On je nas na to na vreme pripremio i nije tu bilo nekih problema. Šta očekujete dalje u budućnosti, kada je karijera u pitanju, još nekih novih velikih uloga? Nemam pojma, ne, nadam se, mislim, bila bih najsrećnija kada bi mi se desila bar još 2 ovakva projekta u životu, jer ovo je zaista jedan izuzetan, dugo pripreman projekat, ne znam da li znate, ovaj projekat je započet pre Montevidea. Dakle, njemu se radi godinama, ozbiljno, Dragan je uradio sve što je mogao da to iznese produkcijski najbolje moguće. Ja bih hvala to da se ponovi još nešto ovako.